Želal bych da kažem da smo vrlo zadovoljni sa ovim projektom i našli smo u bolnici u Pirotu jako dobrog partnera. Sve je bilo realizovano na vreme, korektno i mislim da kad bi svi projekti prošli tako kao projekt u Pirotu, bilo bismo bili zahvalni i srećni. I sada mislim da neću više vas maltretirati sa mojim srpskim i zamolim Dejana, zašto on zna sve detalje bolje od mene. On kao razvojni koordinator Češke ambasade i Češke razvojne agencije može da kaže malo više.